Bojana Marković rođena je 24. januara 1978. godine u Beogradu, gde se i školovala. Za vreme pohađanja, kao i posle završetka školovanja u ekonomskoj školi, radila je u porodičnoj firmi. Nakon 3 godine počinje da radi kao organizator na Art televiziji, gde je provela ukupno 8 godina. Zbog raznih životnih iskustava u životu sa dijabetesom imala je želju da nešto uradi i promeni u svojoj sredini. Upoznaje još mladih ljudi koji su želeli da urade istu stvar i pre 10 godina, odlučili su da osnuju Udruženje za borbu protiv dijabetesa grada Beograda pod nazivom Plavi krug, koje u kontinuitetu radi sada već 8 godina. Organizovala je preko 900 akcija na kojima je zajedno sa drugim aktivistima Plavog kruga informisala i edukovala zainteresovane sugrađane o dijabetesu i ishrani samokontroli. Do sada je udruženje proverilo preko 100.000 ljudi. Jedna je od osoba koje su pokrenule saradnju sa Crvenim krstom, Bankom hrane za socijalno ugrožene porodice, sa Institutom za javno zdravlje u Beogradu, Srbijom u pokretu, Klinisom, učestvovala je u Dan zdravih navika, Svi na vagu, aktivna je učesnica Festivala zdravlja, Sve za osmeh i mnogih drugih. Organizuje mnogobrojna predavanja i radionice u udruženju koja se tiču dijabetesa, jedan je od pokretača inicijative 5 gorućih problema osoba sa dijabetesom u Srbiji, učestvovala je na više regionalnih kampova za osobe sa dijabetesom, predsednik je Plavog kruga i neko ko aktivno učestvuje u inicijativama vezanim za zdravlje. Član je Upravnog odbora Saveza udruženja pacijenata Srbije. Veliki je humanista, što je, kako kaže, i pokreće u životu. Vodi samostalno hostel White Town od 2014. godine. Zaljubljenik je u kafu sa šlagom. Kada sam dobila dijabetes, u domu zdravlja je to konstatovano, a onda kad smo otišli u bolnicu taj isti dan, ja kao da kažem dete od 10 godina nisam nešto imala sad predstavu šta je šećerna bolest. Mislim, prosto kao znam da mi je povišen šećer u krvi, to je, znaš, prosto nisam imala neku informaciju više. I jedino što znam da mi je ono, kao da kažem, možda bilo malo stresno što treba da ostanem sama, zato što te godine je bilo mnogo dece koje je otkriveno da imaju takođe dijabetes i prednost imali i deca koja nisu iz Beograda. Njima su roditelji ostali, to mi je onako malo bilo stresno, što ću eto kao ostajem u bolnici sama. Mama je tu boravila po ceo dan, ali je odlazila kući da spava. I to je nekako okej, ja sam već upoznala tu neke drugare, da kažem, bilo je dosta mojih vršnjaka i onda prosto nekako mi to nije neko što predstavljalo kao neki, da kažem, veliki možda stres ili ja barem ga nisam registrovala kao neki stres. I onda su polako krenuli da mi objašnjavaju to oko ishrane, oko uzimanja terapije i znam da mi je onako bilo prvo pitanje koje su mi postavili, prvo su mi medicinske sestre davale terapiju i onda kada je krenula kao ta obuka, su me pitali da li hoću da mi daju roditelji ili sama da dajem. Onda sam ja pitala koliko dugo treba da dam, da primam tu injekciju, jer sam ja mislila kao bolesna sam pa treba da dobijem injekciju. Nisam to shvatala kao nešto što će biti dugoročno ili doživotno. I onda su mi oni objasnili da pošto sam kao dobila dijabetes u pubertetu, da možda postoji mogućnost kad izađem iz puberteta da prestanem da primam insulin. I da ću ga primati, verovatno postoji mogućnost da ga primam do kraja života. I onda sam ja nekako počela da razmišljam, ok, idem na rekreativne, na ekskurzije, idem u školu pre i posle podne, mama i tata rade, da je onda bolje da sama krenem da učim to da dajem. I onda sam rekla, ok, ja ću sama da probam. I bukvalno od prvog dana sam počela sama da primam insulin. I onda, eto, to mi je to nekako ostalo malo i da kažem i zanimljivo možda što mi je uveče medicinska sestra dolazila i davala mi bočicu napunjenu vodom da krenem da učim da napunim špric, prošpricam, da izbacim vazduh i tako. Eto, to mi je kao da kažem možda bilo malo i zanimljivo. I tako da mi taj nekako, da kažemo, moje viđenje toga nije mi delovalo ništa strašno. Ok, treba primam injekciju i kao, ajde, kao, šta sada radimo, imam tu, dobila sam neku bolest i onda posle toga usledio taj odlazak u Bukovičku banju gde mi je opet bilo nekako zanimljivo. Išla je mama sa mnom, brat je krenuo isto sa nama, duše on je bio smešten u
u drugom hotelu i bilo je puno dece. Opet sam to nekako doživjela kao možda neku rekreativnu nastavu. A što se tiče moje sredine, nekako mislim da su oni, porodice moje, mislim da su oni to nekako nisu pokazivali da su pod nekim šokom, stresom u tom nekom smislu. I meni jedino što je to malo smetalo jeste to ograničavanje sa hranom. Jer, na primjer, kad smo bili na toj edukaciji u Bukovičkoj banji, dobili smo spisak na tim edukacijama gde sam ja onako videla, ne znam, 10 trešanja, 12 jagoda i onda sam, ne znam, samo sam pogledala mamu i kao, što ti meni kao stvarno da daješ kao, znaš, ono kao 12 jagoda ćemo da brojimo. To mi je nekako bio onako malo šok i onda ona bila rekla kao pa da i Ali kažem, prosto nekako nije to, nikad mi nisu rekli, nikad nisam imala nikakav očaj, tugu kod njih, da eto kao su, da je njima teško što ja imam dijabetes, ono brat je bio stvarno super, ono išli smo, imali fizičku aktivnost, odnosno smo bili napolju zajedno, tako da nekako to nisam ni ja ni moja sredina, barem kažem, eto to nisu pokazivali da je to nešto strašno, tužno, da su ljuti, da su, kako to danas nekako kroz rad sa ljudima koji imaju dijabetes kod roditelja se vidi ta malo ljutnja što im je dete bolesno. Ja to nisam, na primjer, osetila kod mene u mojoj porodici. Jeste mi nekad pravilo to problem, ne mogu kažem da nije, prosto na užini u školi, na primjer, to mi je bilo onako, nekad mi je smetalo što ne mogu, na primjer, da jedem što jedu i ostala deca. Meni je čak mama prebacivala na neke razne ishrane, kako se zove, pokušavajući vjerojatno da mi izleči što dijabetes, što vitiligo, pa mi je donosila čak užinu na odmor. Neke makrobiotičke, neke razne stvari mi je donosila. I imala sam možda u osnovnoj školi jednu drugaricu koja je donosila tako s vremena na vreme, da kažemo, neke strane proizvode slatke, gumene bombone i tako, i koja, da li sad, ne znam da li je to ta dečija neka, da kažemo, mala zloba ili iz neznanja mi je stalno nudila te slatkiše. I znam da sam samo ja u nekom periodu uzela, bile su one Haribo Medi su bile, kako se zove, punu šaku gumenih bombona i pred njom stavila u usta i onda su svi onako se izbečili moje, da kažem, odeljenje. I ja sam kao krenula da žvaćim, onda sam se okrenula, otišla u kupatilo, u WC i izbacila u kantu, kako se zove, ali posle toga mi više nikad nije to nudila. Ali, kažem, ovako, prosto nisam se nekako osjećala, nije mi to nikako, ne znam, nekako mi je to postalo jako brzo, da kažemo, način života, svakodnevnica. I to što treba da uzmem terapiju, tad nije bilo, kako se zove, da kažemo, tih 90. godina, 89. kad sam ja dobila, nije bilo merača, nije bilo, znači, nije se tako kao i danas, nisu se pratili šećeri, tako da sam ja samo uzimala terapiju. Kasnije je tata nabavio neki aparat, pa smo onda kao da kažemo i merili te šećere češće. Tako da mi to nekako nije predstavljalo što moram da uzem terapiju. Bili su obavešteni moji razredni starešina i nastavnici kad se ide na ekskurziju da eto samo se proveri sa mnom da li sam uzela redovno terapiju. Ono me pozvete kao Bojana, je li sve kako treba, jesi uzela terapiju. Tako da nije mi nekako, nisam se osetila, da kažemo, ugroženo ili drugačije od svojih vršnjaka. Meni možda tu, što imam i vitiligo, možda mi je to više, na primjer, možda bilo kao pošto se razlikujem po boji kože od svojih drugara, ali ovako, što se tiče dijabetesa, nisam imala taj stvarno, kažemo, neki problem. Ja bih isto rekla da je stanje, ali uvek trebamo da imamo na umu, koliko god mi pričali, to je stanje, jeste stanje, poremećaj metabolizma i sve to što dijabetes nosi, ali moramo uvek da imamo jedan znak uzvika da je to ipak bolest. Znači da, jer nekako zavisi to opet od osobe do osobe, jer imate prosto ljudi koji su, ono će da to prihvate kao neko stanje i neće voditi računa o dijabetesu. Mislim da tu mora da se povede računa. Jer dijabetes može da bude, koliko god mi pričali sve tako neke lepe stvari, dijabetes može da bude izuzetno ozbiljna bolest, problem, jer razvija komplikacije koje su izuzetno ozbiljne, čak mogu da budu i, mislim, da budu i smrtni ishodi, tako da o tome mora da se vodi
računa, ja jesam pozitivna i to gledam sa pozitivne strane. Prosto da je to jedno stanje sa kojim naučiš da živiš. Ali bitno da naravno budeš informisan i dovoljno edukovan kako možeš da živiš. Prosto se mora da se vodi računa, tako da nekako kažemo da je stanje, ali uvek imamo onaj jedan malog crvića ili jedan taj mali znak uzika da je ipak to bolest i da mora da se vodi o njemu ozbiljno računa. Nisam imala prepreke, nisam nikakvo ograničenje. Mislim, ja sam se bavila, igrala sam folklor. Onda je mama malo samo ubacila više nekih aktivnosti, išla sam na baze, na neke vežbe, na pojma, ali nisam, mislim, bavila sam se nekako svim istim stvarima što su radili moji vršnjaci, išla sam napolje, nisam prosto, i posle kad sam i porasla, nisam nikad, čak sam išla i na skijanje, mislim, nisam nikad imala, znači, situacije da ne mogu da radim nešto što rade moji drugari. Da prosto, jedino je to što mi je to kao predstavljalo problem kasnije, kada sam odrasla i kada sam promenila vrste insulina i to sve, što mi se dešavale hipoglikemije, pa kada mi se to desi, prosto nisam mogli, kažem, budem funkcionalna u tom trenutku kada mi se to desi i da mi to bilo onako malo možda problem. I znaš, od prvi put kad mi se desila hipoglikemija, nisam znala kao šta je, mislim, šta mi se dešava, prosto, ono, što ja kažem, možda nesvesno, ali ja nisam to osetila, da imam neku prepreku i problem, jer ja sam nekako to, stvarno od kad sam dobila dijabetes pa do danas, nikad nisam razmišljala, kao ja imam dijabetes, da li ću ja to moći? Mislim, prosto, ili da me on nešto onemogućio, vozim kola, družim se s ljudima, radim, imam dečka. Znaš, mislim, prosto nikad nisam nikakvu, ono, da kažem, problem. Eto, jedino to što mi se desilo, taj prekid trudnoće koji sam imala 2004. godine, što se neću moći da se ostvarim kao mama, to je, da kažemo, prepreka što ne mogu da se možda ostvarim kao majka, jer eto, prosto zbog dijabetesa ne mogu da iznesem trudnoću i to vidim kao možda jedan nedostatak zbog neregulisanog šećera, posljedica dijabetesa, da neću moći da budem i da se ostvarim kao mama. Ali prosto, opet, s druge strane, kad razmišljam na taj način, imam u svom okruženju prijateljice, drugarice koje ne mogu da budu mame, ali prosto nemaju dijabetes. Mislim, eto, prosto to je život i kao nije lako opet s tom, da kažemo, činjenicom kad se nekako suočiš. Bude teško, ali ono kao idemo dalje, ne okrećemo glavu, nego daj da vidimo šta možemo da uradimo da mi bude bolje. Pa ne znam, mislim, ja nekako kažem, ja ga zovem moj slatki životni saputnik, kako se zove, i nekako on je deo mene i prosto ja to nekako volim i sa ljudima sa kojima pričam, koji takođe imaju dijabetes, da li su to deca, mladi ili odrasli. Što pre postanemo najbolji drugari, jer sa dijabetesom možeš samo da se posvađaš, ali će samo tebi da bude loše u tom smislu ako se posvađate. Znači da nekako, da ne možemo da ga ignorišemo, on je tu i prosto ja nekako ne mogu da ga razdvojim od sebe, on je deo mene, mislim, prosto ja nekako, to sam ja, znaš, i nekako dijabetes sam ja. Mislim, prosto nekako to gledam na taj neki način da prosto ne mogu kao da ga razdvojim, kao ja imam dijabetes, ja sam nekako sastavni, on je deo mene i ja deo njega. Mislim, prosto, eto, kao da kažemo, neki najbolji drugari. Evo, kako pogledam koliko dugo već imam dijabetes, skoro 30 godina, prosto nekako dešavale su mi se jako neke, da kažemo, loše stvari zbog dijabetesa. Imala sam, znači, dosta nekih, da kažemo, problema i te komplikacije koje razvijaju dijabetes, ali nekako sam se svaki put izdigla opet, idemo dalje kao to je bilo i idemo da vidimo kako će da bude bolje. Imala sam eto prosto zbog dijabetesa i tu neku želju da pokrenem nešto, da mogu nekako ljude da savjetujem, decu, mlade, tako i odrasle, o čemu da vode računa, šta da rade ili šta da ne rade u životu, da ne bi možda prošli kao ja. To mi je eto bio nekako veliki motiv.
Ali mi je nekako kroz život doveo tako neke divne situacije, neke predivne ljude koji su mi danas i prijatelji i onda nekako na neki način sam mu i zahvalna, kako se zove što je. Tako da nekako meni život sa dijabetesom, ne mogu da kažem da mi je oduzeo. Imala sam prosto i detinjstvo i prosto nekako život. Najnormalnije sam funkcionisala, živela. Jeste da tu ima trenutaka kada sam ležala u bolnici, kako se zove, ali to je nekako, sam ga ja prihvatila, jer što pre nekako prihvatimo dijabetes, bit će nam lakše da funkcionišemo kroz život, jer to neko negiranje i da nešto radim protiv, da kažem, ignorisanje dijabetesa će samo meni da bude loše. Prosto nekako moj život s dijabetesom, jer opet kažem, nekako ne mogu da ga razdvojim. Mislim, prosto to sam ja. Ja živim taj život osobe sa dijabetesom i nekako idem dalje, glavu gore i idemo da vidimo kako će da bude bolje. Kažem, opet, s druge strane, kogu god da smo pozitivni, moramo stalno da vodimo računa o tim nekim stvarima, ali meni to nekako postalo, ne mogu kažem šablonski, meni to nekako moj život. Ja normalno živim sa tim, ujutru ustavim, prvo što radim, merim šećer, pa idem dalje u dan. Pranje zuba, umivanje, doručak, ne znam, nekako mi je to postalo rutina neka. Da nema, znači, kao, ok, desilo se, daj sad da vidimo šta trebamo da uradimo, da budemo dobro. Znači, nije, naravno, nije lako, pogotovo koju god, i čovjek kad se prehladi, pa nije ok sa tim, smeta mu to. Ovo je činjenično stanje, desilo se, daj da vidimo šta možemo da uradimo, da mogu da budem dobro i da mogu da funkcionišem. Znači, sad postoje toliko, je sve uznapredovalo, naspram, znači, ovih 20-30 godina zadnjih, da to malo je olakšan, da kažemo, pojednostavljen način života osobe sa dijabetesom. Ukoliko osoba koja dobije dijabetes, da li je dete, mlada osoba ili starija, ukoliko joj to teško padne, treba da se javi stručnim licima, psiholozima i da popriča o tome, kao i porodica. Znači, prosto nekako da prihvate i da budu pozitivni. Jako je bitna ta podrška porodice i svog, da kažemo, svog okruženja najužeg, prijatelji, drugari, porodica, čak kolege, i da prosto nekako, i da osoba s dijabetesom se što više informiše i edukuje o dijabetesu, da bi bilo jednostavno da funkcioniše, da nema ta neka pitanja, podpitanja non stop, da se nešto preračunava, jer nekako i kroz ovaj rad sa ljudima koji imaju dijabetes, sam nekako uvidela da oni nekako žive dijabetes. Trebaju nekako, da ne treba dijabetes da upravlja njima, nego oni dijabetesom. Da nekako ne budu, da im to bude stalno opterećenje. Prosto da nekako što pre naviknu da im je to, da kažemo, drugar neki i kako se zove, i da trebaju prosto da vode računa jedni o drugima. Eto, mislim, prosto nekako na taj način. Opet, porodica bi trebala stvarno da tu odigra jako veliku ulogu, da prolaze kroz te neke, da kažemo, stvari zajedno i da kada neko, da li osoba s dijabetesom ili možda porodica malo poklekne u tom smislu da je bude teško ili tako nešto, da se tu podržavaju i ako treba da se jave, kao što sam rekla, stručnim licima, da malo o tome popričaju, jer sve može da se prevaziđe. Meni prva, znači, asocijacija na dijabetes su ljudi koje znam sa dijabetesom i osmeh na licu, eto, to je. To je, mislim, prosto meni. Znači, ne vidim ga kao što je kao problem. Evo, pre neki dan sam se čula sa medicinskom sestrom sa Instituta za majku i dete, koja mi je poslala, i ona isto ima takođe dijabetes, i treba da im nosim novogodišnje paketić, i ona mi je rekla da taman ćemo dobro da imamo 3 novo otkrivena slučaja za tokom novogodišnjih praznika. I sad, svaki put kad ja čujem da je neko dobio dijabetes, meni bude izuzetno, da kažem, žao, teško, krivo, što znam da sad još jedna osoba treba da prolazi sve ovo što sam ja prošla za ovih 30 godina, ali okej, to se desilo, sad daj da vidimo šta da radimo, da on bude okej, da to prihvati i da
ide dalje kroz život, ali kažem, prvo nekako asocijacija na dijabetes mi nije ništa ružno, kako se zove, nego eto kao meni prvo što kad neko kaže dijabetes, prva asocijacija su mi ono kao likovi ljudi, kako se zove, koji imaju dijabetes i koji su deo mog života i kao neko koji, ono, neka nasmejana lica i pozitivno, ne ništa kao nešto loše ili negativno.